Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan PC build. Mare je ortak koji je rešio da sklopi mašinu. Spojili smo se preko Skokija drugara, ko ne zna za Skokija, link na njegovom kanalu će se naći u opisu. Mare je sastavio jednu super mašinu po mom mišljenju, mislim da je onako solidno izbalansirana. Nije samo za igranje, već i za posao, njemu je zapravo prvenstveno za posao, gaming je na drugom mestu, ali mislim da sa ovim specifikacijama i sa ovim hardverom definitivno neće imati nikakav problem ni jedno ni drugo. A pošto je jako veliki čovek, ako ne bude imao bar 200 FPS-a u Hogwartsu, više neću snimati, jer ću da dobijem batine, tako da neću moći se bavim YouTube-om, žao mi je, nadam se da neću failovati. Šalu na stranu, da predstavimo komponente, znači počnemo od CPU-a, to je i7 13700K, mislim da je ovo ono što se tiče gaminga danas jedan preozbiljan CPU, mislim da ovo je onako ozbiljno dobra kupovina. Taj CPU će da hladi ovaj Mac Core Liquid 360 RV2 Cooler Master. Dodali smo, znači, na NZXT-ovo H7 Flow kućište smo stavili i Lightwings Be Quiet 120 mm 3 RGB ventilatora, zato što more RGB, more FPS. Idemo sa Crucialovim M2 od 1 TB koji će da mu drži software u kom on radi, kao i operativni sistem, i 2 gejma, 3 gejma, šta god. A pošto se čovek bavi nekim ozbiljnijim stvarima, imat ćemo i jedan Seagate hard disk od 3 TB koji će da mu skladišti podatke, da on ima mesta za sve to, da ne mora da brine kako i šta. Nikad me nije prodao Fury RAM, tako da sam opet otišao na Fury RAM. Razlika je DDR5-ica, koja radi na 5200 transakcija po sekundi, tako da to bi trebalo stvarno da bude preozbiljna varijanta. Napaja ga ROG Strix 850 W Gold Standard i sve to će da ovako lepo zaokruži i jedan GeForce RTX 3070 grafička karta, a sve to na ovoj prelepoj B760F Gaming Wi-Fi matičnoj ploči. Žao mi je, bukvalno mi je žao što ja nemam ovu ploču, jer ovo je brutalno dobra ploča, stvarno je, ovo je tip top. Znači, jedino bolje od ovoga može da se ide na neki Hero ili tako nešto. To je to što se tiče komponenata, sad ćemo polako da pređemo na build i znate već kako to sve ide. Ovo izgleda kao da je poseban računar odnosno na ploče. Znači, baš je dobra ploča, brate. Evo, dobio si i neku semenku uz nju, brate. Strano. Zasadi to. Kao, ovo ćemo da zasadimo u M2. Kad bu igrali Stardew Valley. Sklapanje kompa za Stardew Valley. Hoćeš ti da skidaš, brate, nalepnice ili ja? Ti, please. Peel off, ASMR, PC building. Šta je sletelo na krov, druže? Albatros jebote. Jeste čuli? Da. Mora da izgleda veliko. Pa ovi i9-ke, to dobiješ, brate, loptu ovako i onda otvoriš loptu, pa kako otvaraš, ono ti se diže ovako CPU iz njega, znaš ko je ludilo. Ne diže se samo CPU. Kaže, nije samo CPU ovo što se digne. Čekaj, vidim samo kako se otvara ova kutija, brate. Omeže. Da, bom. Bukvalno kao RAM, ali jako čudno, znači sa strane mu je taj deo koji, Ovde ide unutra. Znači, ne bode se ovako, nego ovako. I onda se samo zaključa i to je to. Okej, cool. Sad ćemo da vidimo kako se zaključava kad dođe na red, ali... Da, gledao sam kako Gaibotron dodaje u PlayStation 5-icu, brate, taj... M2-ku? Aha. Dojave. Mislim, video traje minut, ali To ti je SSD. Bukvalno, to ti je to. Da. On je zaključan i ćao. Ovo, brate, jedva ulazi u kadar. Sad ću, brate, da vas naučim jedan jedini ispravan metod, brate, vađenja kućište iz kutije. Ne. Zašto? To ti je bukvalno, znači, jedan jedini način kako to treba da udiš, brate. Au, brate. Jako. Nisi triggerovan. Triggerovan sam, baš sam triggerovan. Zašto je toliko jednostavno, ali zašto nikad se nisam radio. Što je to stakleno? To stakleno ti je kume aluminijum. Marinija? A, lepo je, brate. I ovde na njemu ima USB-C gore. Na kućištu i 2 USB-a. Ovde, na prednjem panelu. Ali to ćemo sve da ispovezujemo. I onda, brate, nećeš morati da se smaraš s glupostima.
Što bi rekli, ko budali šamar. Koja šteta što Maretu ništa nisu poslali uz napajanje od ovih aksesuara, baš mi žao jebote. Htio sam, brate, za drogu. Ja smem da kažem to na streamu. Ovo jedan kabel nosi 8 pinova. Koliko je to kamenova? Kaže, 7 kamenova, 150 dramova. Kaže, pa šta je to? Pa to su mu ti dramovi. Ne znam ga ni ja sad. Ali znači, ima komentar na tom klipu, gde je lik, brate, napravio matematiku i ovako, ne znam, piše, ne znam, Mirko, kao kamenice, ne znam, vlasnici, kamenovi, vlasnici, vodenice, bla, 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 važi kao super. Pa onda ne znam ko, pa ne znam ko, pa ne znam ko, razumiješ? I na kraju piše, to sam zapamtio celog, ovako piše, Živojin does not compute. Nikad pogledaj. Ne, znači, meni u celoj toj varijanti najbolje što oni to kapiraju, brate. Ima je to jasno. Upotrebno oni znaju. Da, kao, to je ovoliko, ja tebi dođem sad do toga, ne znam, 152 kila brašna, brate, lupam, znaš, kao šta god. Samo da razmislim. Pa hoćete naručimo te burgere, ima neki koji nisu neki, ne znam, top burgeri, kao, ali su do jaja, ima i gomila i dobiš puno pomfrita uz njih i to. To zvuči odlično, super. Ali kvalitet im je okej. Nije kao budalo, ne mora da kao bude najbolji. neki najbolji kvalitet, sve okej, brate. Gdje naručaš to? Volt, Glovo, ne? Volt. Daj mi samo telefon, ne znam gde mi. Evo ja ću, ja sam tebi da častim. A ne, brate, što ti? Brate, mene možeš da častiš. Kad ste došli danas, koliko je bilo? Oko tipa 1 popodne? Da, 1. 1 popodne, fazi. Evo, 1:33 ujutru, ali sklopili smo komp, pazi. Dobro, ruku na srce, između smo odigrali jedan D&D session od jedno 6 sati i jeli i zajebavali se i šalu na stranu, znači mašina je ispala stvarno vrhunski. Odradio sam Cinebench R23, pustio sam ga da radi, pa ne znam, jedno 20 minuta, sve je tip top, bukvalno mašina razbija. Firmware smo pustili, grafika je u redu, temperature su bukvalno smešne, znači u idle-u, CPU radi na 33 do 34 stepena, grafika je, ne pali ventilatore uopšte, što je i očekivano tako bih i volao da to izgleda i da bude. Sve o svemu, javit će Mari još kakav je komp i to kad bude on seo, kad bude krenuo sa svojim softverom da se zeze i kad bude probao neki game pa da kaže koja je razlika.
I to je to, nadam se da ste uživali u ovom videu. Bio je nešto malo drugačije od onog prošlog builda koji smo radili, ali ne možemo baš ni svaki da radimo ono super cinematic b-roll sklapanja računara, ali bit će opet to bez greške. Hvala vam što ste gledali, link za Discord se nalazi u opisu ovog videa kao i svim prethodnim videima. Imam i link ka Twitchu, ponovo sam počeo da streamujem tako da možete da me nađete i tu. A vama hvala i vidimo se uskoro. Ćao!